I dobila sam jednu ideju da prenkujem moju svekrvu. Kupila sam neke ljuske od luka za farbanje jaja. 300 grama za... 300 dinara za 30 grama. Je to skupo. Ćao! Zdravo svima! Danas je Veliki petak. Srećan praznik! Ovo mi je treći put da slavim Uskrs u Srbiji, a prvi put da sama kod kuće farbam jaja. Šta je to? Srce. Ovako. I ja ću da farbam jaja na taj način sa čarapama i piljakama. Prethodna 2 puta me je učila svekrva, pa se nadam da ću i sada biti uspjela. Ako zapnem, ja ću zove majku u pomoć. Prvo idem da tražim biljake za farbanje jaja. Ćao, Katića! To je naša meda. Ja zaista ne znam koji biljake je najbolje za farbanje jaja. Tako da sve ću da uzmem i vidjet ću posle. Hoćeš li da me pomogneš? Ha? Medo, hoćeš li da me pomogneš? Kako si sladak, bre? Čekaj. Aj ne tako. Mislim da će ovo biti dosta. Kako misliš? Ja mislim da je to dosta. Biće to super. Jeste. Spremila sam sve. Ajmo da farbamo jaja. Sada Vukan spava i Nemanja kosi travu na polju. Tako da ja sam sama tu da farbam jaja. U Kini većina od nas ne slavimo Uskrs. I nisam farbala jaja kad sam bila mala. A sada to je baš zanimljivo za mene. Evo prva jaje. I nadam se jedan dan moja majka, moji roditelji može da doći u Srbiji kad je Uskrs vremena i možemo da farbamo jaja zajedno. Pokušavam da pravi jednu zeku na jaje, ali ne znam kako će biti posle. Nadam se bit će dobro. Vidi. 2 uši i to je face, lice. Evo zeka. Ova godina ja ću da farbam oko 50 jaja. 10 za Nemanja, 10 za mene, 10 za Vukana i 20 za gosti. Mislim da to će biti dosta. I prošla godina ja sam farbala previše jaja i nismo mogli da sve pojedemo, nego mi je žao. I nadam se 50 neće biti previše. Iskreno baš uživam u ovom procesu. Sve ide polako, bez žurbe. Na neki način me baš smiruje. Tradicionalno farbanje jaja, potpuno prirodno. I svaki korak ima svoju lepotu. A kako vi farbate jaja? Baš bih voljela da čujem vaše običaje i ideje. Ja sam Kineskinja, ali sam se pre 3 godine krstila. I od tada baš poštujem pravoslavnu kulturu. I trudim se da je bolje razumem i upoznam. Jaja su spremna za kuvanje. I dobila sam jednu ideju da prenkujem moju svekrvu. Ja sam nervozna sad. A majka se ne javi.
spava majka. Ajde majko. Ajde, javi se majko. Ćao majko, jel spavaš? Ne spavam, nego jako sam legano. Izvini, samo jedno pitanje. Kaži. Kupila sam neke ljuske od luka za farbanje jaja. 300 grama za... 300 dinara za 30 grama. Je to skupo? Pa nego šta je? A jesi kupila? Ja nisam kupila, ja sam ostavljala. Stvarno? Cijele godine ostavljam u jednoj kesi i nisam kupovala. Kupovala sam neke šarena ljuske. Ali stavila sam. Ne. Dobro. Šalim se, majko. Sad stvarno pitanje. Kako da kuvam ljuske? Pa naliješ vode, jaja unutra staviš. Dobro. I naliješ vode i polako dok provri. Kad provri jedno 15 minuta. Aha, dobro. Da vri i onda ostaviš da se malo hladi u tome. Aha. Onda stavi bez vode, stavi jaja na ljuske i poslije sipa vode. I staviš malo ljuske od ozgo, jaja između. Aha, dobro. Razumela. I nasteš vode. Aha. I tako. Dobro. Ja ću, sad ću da kuvam. Šalim se, nisam kupila ljuske. A nisi. To je prenkujem. Htjela da te prenkuje, razumije. Ali nije uspjelo, nije Zoka magarac. Dobro, izvini. Doći ćemo kod vas, bose. Dobro. Ćao, majko. Ćao. A sad ćemo da kuvamo jaje. Kao što majka je rekla. Ajde. Evo. Moje ljuske. 300 dinara, 30 grama. Odrali su te, mnogo su ti naplatili. Da. Treba još. Stavi na šporet. Stavi odmah to na šporet dok se zagreje. Da vidimo. Nemoj na 9, stavi na 6, 7. Tako. Ajde, polako. Da ti ne izgori to dole. Treba ti još ljuski, ne možeš, ja mislim, u istima. Ili možeš u istima? Si pitala? Može. Nisam pitala. Evo, Vukan se probudio. Tata, jeste tamo tata. Tata kosio travu. Čekamo da skuvamo jaja, a Vule ovdje čisti. Jel tako, Vule? Da. Hvala. Jaja se baš dugo kuvaju, a ja moram i ručak da spremim. Poslije pa jedemo ribu. Skuvala sam ga na kineski način. Riba u soja sosu. Sad ću da vidim prvo jaja kako izgleda. Otvorimo čarape. I mala zeka, ali nije baš dobro. I ovo je moja zečja ekipa. Nacrtala sam oči i nos. I nacrtala sam kamion i bager za Vukana. Šta je ovo? Šta je? Kamion. I šta je ovo? Vidi. Sasa. Da, kola. Čo? Šta je to? Baka. Bager. Jel voliš bager? Da. Sada namažem jaja uljem i to je to. A u nedjelje se čukamo jajima.
Jedva čekam. Da, i ovo su sva jaja koja sam ofarbala. Ljudi, mislim da sam uspjela. Prvi put farbam jaja sama i ispalo je dobro. Ćao, vidimo se, sreća Uskrs.